Gospodine Vidoviću, dobro je krenuo ovaj drugi deo. Ja uvek govorim da je proleće i što se fudbala tiče lepše. Međutim, ovaj ciklus od 4 utakmice, ja bih rekao da ima neku posebnu svoju snagu, posebni značaj i dve smo dobili, ostale su još dve. Ja bih stavio u paket i ove naredne dve, tako da pretpostavljam da pripremajući se za Jagodinu, vi razmišljate i o Temniću i obrnut. Jer ako prođemo te dve utakmice hipotetika, onda već možemo da razmišljamo na potpuno drugačiji način. Mi smo prvi i mi hoćemo da ostanemo prvi. Tačno, ako mi rešimo te dve utakmice, onda smo u nekoj situaciji da sami negde odlučujemo o svojoj sudbini, što od početka prvenstva nije slučaj, jer se od početka prvenstva praktično od prvo kola juri taj zaostatak. Neki put je bio manji, neki veći, trenutno smo to sveli na 3 boda. Jeste, mi smo to i znali. Ove dve što nailaze i sledeće dve i ove dve koje su iza nas, dosta težak raspored na početku. Negde smo i konstatovali da je na početku sezone i napravljen taj zaostatak u odnosu na Temnić. Da, ali, tu smo se sapleli. Jeste, ali otprilike su to, pogotovo mislim na ove dve ekipe, po meni dve najjače ekipe u ovom momentu u ovoj ligi uz nas normalno i dve najzahtevnije utakmice, ali to je ono što negde mora da naiđe u toku prvenstva. Sad, da li je dobro i koliko je dobro, po meni nije, što idu jedna za drugom, što iz tog teškog gostovanja idemo odnosno dočekujemo derbi ovde, međutim ne možemo da biramo, situacija je takva kakva jeste. Ono što je za sad bitno jeste da smo mi pozitivni iz dva kola, da spremni i motivisani idemo tamo u subotu u Jagodinu i nadamo se povoljnom ishodu. Ja uvijek pitam za igrače. Nekako je drugačije sve bilo u prvom delu prvenstva. Dobro, došli su od sad i novi igrači. Međutim, to neko raspoloženje će biti jako bitno ukoliko se, pretpostavljam da su oni svesni toga, ukoliko se prođu ove dve utakmice, onda Radnički nadalje nastupa kao neko, evo mi smo prvi i tako ćemo igrati. Jesu oni potpuno svesni toga? Ja vas i prošlo sam vas pitao, s obzirom da ima tu nekoliko mladih, novih igrača kojima već pružate priliku. Pa ponavljam opet, mislim da su svesni, generalno pametni, inteligentni momci sad. Znaju šta je naša ambicija, znaju šta je cilj i tako smo i kad smo dovodili pričali o tome i tako smo ih i pripremali, ovi koji su duže pogotovo. Prema tome to su neke stvari koje su evidentne. Sad kažem da ne idemo mnogo unapred, da sačekamo subotu, da odradimo to najbolje što možemo pa da razmišljamo o ovome. Opet se vraćam na to, ako to bude pozitivno, ako bude onako kako želimo, onda smo već u jednoj sasvim drugoj situaciji, sigurno da će i oni dobiti novi motiv i novu energiju i neku obavezu više da eventualno zadržimo to što o čemu razmišljamo i o čemu pričamo već pola godine. Tako da najvažnije je da oni budu pravi u subotu, da energija, da to je jedna ekipa koja je specifična, malo drugačija od ovih u ovom rangu takmičenja, mlada, dobro selektirana, fizički izuzetno školovana i fizički izuzetno dobra. To sam video u prošlom kolu kad su gostovali u Leskovcu, znači atipično u odnosu na druge ekipe koje otprilike negde u drugoj trećini utakmice obično padnu. U poslednjoj trećini utakmice u stvari obično i padnu i fizički, malo se tu izgubi disciplina i malo se izgube neke stvari, ali ne, oni su to držali odlično i čak si igrače manje su parirali i totalno ravnopravno igrali, znači da očigledno iza sebe ima i neki dobar rad, ima i neki kontinuitet. U krajnjem slučaju to je ekipa koja je pre 2 godine igrala Super ligu, normalno jedan klub koji je već stekao neko ime. Ostala je atmosfera, navike. Ostala je atmosfera, ostale su neke radne navike, ostalo je sve tu i tako da imamo težak zadatak i mislim da oni pre svega moraju budu pravi u subotu i svi mi zajedno da bi to rešili, a posle toga da razmišljamo o tome što dolazi. Ono što je dobro i što sam primetio u poslednje vreme da se u Pirotu ponovo vraća neka atmosfera i iščekivanja, nadanja posle ovih pobeda. Sad dolazi Jagodina i tu naravno ima optimizma i ja se nadam da će, ukoliko sve bude dobro, da protiv Temnića ovde bude najmanje 3-4 hiljade gledalaca. Pirot želi to, Pirotu to treba. Nadamo se da će biti ne samo protiv Temnića, u sledećim utakmicama više publike, tako je. Vreme je bolje i uslovi za publiku su bolji.
ono što je bitno i igre su korektne, da ne pretjeram i više od toga i onda nadamo se da podrška nam uvijek treba i podrška nam je potrebna pravih navijača, pravih ljubitelja fudbala i to je nešto što je prednost domaćeg terena. Ako vi dođete da igrate na domaći teren pred 100 ili 200 ljudi, to je nikakva prednost. Znači, ambijent koji publika stvara, pritisak koji protivnička ekipa treba da osjeti, jeste, to je domaći teren. Teren kao teren je isti i za nas i za njih, ali ono što se napravi okolo, okruženje, motiv za domaće igrače, opet kažem, neki pritisak za goste bi trebalo nešto donese. Sad ja se nadam da ćemo doći pozitivni iz Jagodine, pa da će publika to prepoznati i doći što većem broju, ali o tom potom. Davor Petrov je bio jedan od igrača, pretpostavljam, na koga ste računali za te teške utakmice na polju. On je povređen i kako situacija s njim i da li još ima nekoga ko vam pravi muke? Ne, on je povređen, ali nema. Radičević je još iz pripremnog perioda tu povredu vukao, međutim on je sanirao i radio je cijele nedelje s nama i on će biti u konkurenciji, a Davor je ono što je sreća, što je pokazalo magnetna rezonanca, da nije teže i ozbiljnije povređen, ali ima jedan otok koji je dosta neprijatan, koji se ne povlači i koji mu pravi problem najveći u funkcionisanju u kolena. Međutim, sve radimo da on već od ponedeljka počne da radi i ja se nadam da možda čak i sutra prekosutra krene s nekim laganim uvodnim vežbama da bi i on od ponedeljka bio s nama, da bi mogao da bude konkurentan tamo za sljedeći vikend. Tako da je on jedini igrač koji izostaje i nije dobro što izostaje, ali je dobro da je jedini i da su svi momci ostali raspoloženi, da su zdravi, samo tako bude ova dva dana. I na kraju ono što je dobro, to je da se u Jagodini igrati u našim pirotskim uslovima, da je teren sličan ili isti, da je atmosfera takva, tako da bi što pravi futbalski uslovi gde će moći futbol da se igra. Jeste, to je jako bitno. Što može bude vrednost. Jeste, treba bude prednost. Siguran sam da će bude dobra utakmica, siguran sam da je to utakmica koja bi, bar po onome što ja znam i poznajući našu ekipu, gledajući njih i analizirajući uslove, negde prevazilaziti ovaj rang takmičenja. Ali bitno je to, jer i mi i oni, koliko sam vidio, hoćemo da igramo, tražimo to i onda je najpoštenije da se u nekim uslovima futbalskim, potpuno futbalskim reši to ko je trenutno u boljem stanju i ko trenutno može da donese bodove odatle.